Zdravo, kumo. S obzirom da je susret s Erminom bio nakav, da li imaš nešto da nam kažeš, da li si očekivala, kako komentarišeš? Pa da ti kažem, nemam ja šta tu posebno da kažem, zaista, ja sam juče sve što sam imala rekla u live-u na mom Instagram profilu, mnogi su se ljutili zbog toga, Ermina pre svega, tačnije je Zojan Portviš, sama je gostovala kod Dušice u emisiji, iznela brdo salvu neistina, prvo vezano za Anu kao reality igrača, onda za mene i Acu, gde ja apsolutno ne vidim razlog. Aca Bulić, ja smo tu samo da podržemo Anu kao prijatelje, mi smo deo njenog tima za podršku i ništa više od toga. Međutim, ona je oplela više nego ogavno, koristila je ozbiljnu terminologiju koja nije za šalu, iznela za Anu brdo neistina, niti je bila u realitiju, niti je Anu nikada upoznala. Ja sam morala da odreagujem, odreagovala jesam kakva jesam, ako se dobro prisetimo da je Ermina ušla na osnovu lažne trudnoće u realitiju, a danas nekoga zove prevarantom. Tako da nemam šta mnogo da kažem, iskrena da budem, vrlo sam se iskontrolisala zato što smatram da ovo nije ni vreme ni mesto, moj fokus je čitav na Ani, a ne na tom mišu od žene, a ona neka, jel te, nastavi da priča sve dok može. Možete li mi reći samo još, da li se nadate da će Aca Bulić i Ana posle Aninog izlaska ući u vezu? Šta kažete za to? Pa ja ne mislim tako. Aca, ja sam 1000 puta rekla, Aca je najbolji bivši suprug, Aca je najbolji bivši dečko. On je čovek koji je muškarac, u tom smislu te reči ne napušta svoje partnerke ni na koji način, tako da to je njegova jedna veličina. Mnogi aludiraju na to da će biti u vezi, ja ne mislim tako, mislim da sve vreme je bila prijateljska konekcija, tako da mislim da će tako i ostati, ali bože moj, jel te, ne mogu da budem ja ovaj gore režiser pa da budem 1000% sigurno. Pa s obzirom da se spominje Rolex kao i prsten, znaš kako, prsten, to su već nešto medije na karikalijaciji, a što se Rolexa tiče, tolika drama se digla. Znaš šta, mi smo tada imali zaista jedan dobar plan da uđemo unutra i da nerviramo Slavnića. To je bila početna priča. Ali Rolex kao Rolex nije neka bitna stavka, Aci je to hladna kisela voda. Tako da ne bih tome pridavala neki ogroman značaj. Sat je dat Aninoj ćerki, ona je trenutno na letovanju, tako da Ana čim izađe svoj sat će dobiti, tako da to je to, pa će Ana odlučiti o tome da li želi da to medijski eksponira i pokaže. Hvala ti puno, kuma divna ti. Nema na čemu, hvala te.